Darko, brokula je jestiva. Ova tvoja nije. Sve što je na tanjuru mora se pojesti, jel to jasno? Osim što ne zna kuhat, još je i okrutna. Kaj se ti javljaš, molim te, kaj si ti naučila kuhat? Ja znam kuhat jaja i hrenovke. I čaj. Ma tata najbolji kuha. Evo mu se niši ulizivat, rekla sam mu za jedinicu iz Engleskog, sam da znaš. Martin, to kad ti kažem, Piškorić izgleda pregrozno. Pa kaj sam si ga odlučila srediti dok je najslabiji? Ne, odlučila sam mu pomoć, promijeniti mu stil. Kojeg nema. Ne, mislim, ako neko to može, to mogu ja. Što smo skromni. Daj, molim te, pa ko je promijenio tvoj neukus sa početka naše veze? Ozbiljno ti kažem, izgleda čovjek pregrozno. Ne mogu ga više gledat, pada nam promet u dućanu zbog njega. Oprostite, gospođo Biserka, jedini neukus početka veze koji meni pada na pamet je izbor cure. I brokula. Sandra, Darko, jeste pojeli? Tata, ja moramo razgovarat. Samo ga nemoj tuć. Tata, ne daj se. Jo, ješćete brokulu mjesec dana i nema džeparca, jasno? Idemo, crta soba. Čovjek bi trebao dignut kredit da ih odgoji. E, Biba, slušaj, kad smo već kod toga, meni bi trebao jedan kredit. Kredit? Da. Još jedan? Ma ne, samo mali, ne namjenski, za neke stvari u radionici. Ne dolazi u obzir. Biba, nisam te pitao za dozvolu, nego sam te samo obavijestio. Greška u koracima. Dobro, ja moram za svaku stvar u životu tebe tražiti dozvolu. Ne moraš. Mislim, disanje i probava su isključeni. Ne. Biba, spavaš? Pa sad više ne, koji genijalac probudi čovjeka da ga pita da li spava. Lak noć. To si mi htio reći? Ne. Nego šta onda? Ma ništa, zaboravi. Ma, Martine, nema zaboravi, neću zaboravi, izvoli mi reći ili ću te lupit u glavu. Biba. Htio sam ti reći da ću ipak uzeti onaj kredit. Aha. Mislim, ako prodam motor i ako skupim 6 somova za polog. Ko sam ja glupača, brinula sam se zbog kredita, pa sad stvarno mogu mirno spavat, laku noć. Zašto? Zato, Martin, zašto? Zato! Zato što motor neću prodati sljedeće 3, a možda i 4 godine. Ama nemoj, pa da vidiš da hoću. O da, da, hoćeš. Počni s molitvom 3 puta na dan, a od sljedećeg tjedna krećemo s postom. Šta, da nećeš možda i meni promijeniti imić isto koji Piškoriću? Evo, vidjet ćeš ti kako ću ja njega promijeniti. Hoćeš. Iz normalnog čovjeka u luđaka, isto koji mene. Noće spavaš na kauču, izvolim. Molim? Čuo si me, idemo. Daj, Biba, nemoj me zezat. Martin, ili ćeš tamo otići sam, ili ću te ja tamo odnijeti. Evo, vjerujem, stvarno. I ajmo se gledat, u 1000 kuna da motor nećeš prodati još sljedećih 6 mjeseci. E pa može, rado ću ti uzet pare, jer se ja kladim s tobom da nećeš s Piškorićem napraviti, ama baš niš. O, jo, sad se i vrijeđamo, vićiš ti kako ću ja njega promijeniti. A i tebe, ma šta radiš? Vještica, ma, jedna. Mama ti je vještica. Ma, je, imate slične metle. I pozdravi moju ženu ako je vidiš. Da znaš da budem. Dobar dan. Da li vi pijete, ne? Da li pušite? Dobro jutro. O, šefe. Dobar dan, šefe. Kako ste spavali? Ništa posebno. A, znam kako vam. Ja svaku noć sam u krevetu. Ko ti kaže da sam spavao sam? E, šefe, samo da znate, to sa tim, sa medekima, to se ne računa. Vidim, Fruk ima zamjenu. Kad ne stigne na vrijeme, doću do čujan da mi upropasti dan. Šala, šefe, samo šala. Ja apsolutno niš ne mislim. Znam, Milovoj, to ti piše i u kvalifikacijama. Ja sam samo htjela pitati u vezi onih keksa što smo dobili. Nemojte, Hrković, danas nisam raspoložen. Jutro, se oprostite, kasnije. Sad se dolazi na posao. Dobar dan. Sestro, ja se ispričavam, mislim možda nije baš trenutak, ali ja imam nekih baš problema sa želucem. Zapravo nisam siguran da li je to želudac ili slezena, pak bi tamo upušio ima. Dobar dan, kako vam mogu pomoći? Pa to je samo posluga, šefe, za bok. Osim na salavama, tamo ja poslužem. Ne, u redu je, hvala. Da, hvala, sestro. Javimo se. Tu, ja. Čao. Zatim se vama nikada je prošešio neki zgodni vatrogasac u uniformi, ili tako neko? Da, ili meteorolog. Da. Mi baš nemamo sreće. Nemamo. Kako nemate sreće kad radite sa mnom? Pa da, to su mi jedini sretni trenutni. Šefe, treba vas na sekundu, možemo do ureda? Da. E, Biba, bok. Čao. Se dobro.
I onda nisam stao. Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Ne, naduva se James Bond. Dobro. Bond, James Dean. Mislim, ja znam za vaš problem. Ja znam. I što je najbolje od svega, ja vama želim pomoći. Ma kakav problem? Nemam ja nikakvih problema. Osim vašeg kašnjenja, ali to se da jako lijepo urediti. Piškarić, od kad se mi znamo? Od kad se mi znamo? Ma dobro, nisam ja od jučer, ne možete mene farbati. Vrijeme je da se trgnete, čovječe. Ma što je vama? Što vi trebunjate? Svi pobili neku tabletu fruk. Ne, ali vi biste trebali. Depresija se danas uspješno liječi, mislim, ako se na vrijeme otkrije. A za vas je već skoro pa kasno. Dajte, prestanite dok meni se totalno ražicirali. I napustite moj ured. Ajde, idemo, šetnja, imam dosta posla još. Sažaljevajte samoga sebe, da. Mislim, ja vas gledam. Pa to je prestrašno. Pa to je nepodnošljivo. A što je vas popalo? Dobro, ovako, šta to nosite na sebi? Šta je to? Koje su to boje? Pa evo, plavo s prugama, plavo. Plavo s prugama, plavo i tako već 10 dana plavo. Pa to je mrtva boja, to je depresija, to je totalno potonuće. Ako baš hoćete znati, i donje rublje mi je plavo. U redu. Ako je vama dobro, i meni je dobro. Ne, čekajte. Fruk, imate pravo. Imate pravo? Ozbiljno. Život mi se raspada ko domino, ko kula od karata. Počelo je sve kad me žena ostavila, onda ovaj glupi posao iz kojeg nikad neću napredovati. Pa ste vidjeli, ona zgodna medicinska sestra u dućanu nije meni ni pogledala. Ni pogledala, da, vidjela sam. A mislim, nije ni čudo uz ovakav način odjevanja. Mislim, šta je ovo, čovječe? Pa mislim, čudo da vas na ulici ne zaobilaze. Vama pod hitno treba promjena, mislim, ako se želite vratiti na tržište. Kako to mislite? Mislim, promjena. Sve kako je. Samo 100% drugačije. Je? Yeah. Da, mislim ja. Ja vam tu puno mogu pomoći. Ja vam mogu otkriti sve ženske tajne, yeah. Ako to želite. Da. Može. Kad počinjemo? Imate novaca? Pa ne mislite valjda da ću se ja za to plaćati? Što je vama? Pa ne za mene, nego za vas. Valjda novaca za vas. Mislim, iako se promjena imidža u civiliziranom svijetu itekako naplaćuje. Sva sreća, mi nismo dio tog civiliziranog svijeta. Da, dobro, dakle, da li imate novaca, gotovina, kartici, čekovi, bilo što? Ali ne posuđujem. No, pa ne za mene, za vas. Pa čovječe, kad vas ja dohvatim, pa ni vlastita majka vas neće moći prepoznati. Ajoj. Da, bit će genijalno, ne, totalno. Totalno ću vas promijeniti. Vama treba zapravo kompletan makeover. Žene će biti lude za vama. Idemo. Da. Dobro, idemo, ali ove sata ćete nadoknaditi u subotu. Nećete se izvući. Ma da. I ako budete pristojni, častim vas sa šampanjcem i čeka vas totalna seksualna revolucija, a ona medicinska sestra. Joj! I tako vi duple oklade, a? To je dosta love, jesi razmislio ti o tome? Priče, pa ona ima u životu samo jednu jedinu zanimaciju, to je da promijeni meni mišljenje i to ama baš o svemu. A daj, šuti, dobro je da ti nije promijenila spol. O, to me isto uopće ne bi čudilo. Znaš, da dođe jedan dan i kaže, mačak, znaš, ja sam si baš razmišljala, ti bi si trebal montirati sise. Ne, tebi bi to super stajalo, ja ti znam jednoga doktora, kad taj zalijepi, to ni Bog više ne odlijepi. I da onda budete dvije sestre. Je, i da pletemo skupa na balkonu. Kojeg nemate? Dobro, to je sljedeći korak. Prvo veća kuća, pa veći stan, pa balkon, pa 843 pari cipela. Za to se može dizati kredit, ali kad meni neki treba, onda niš. Vidiš, meni je drago da moja džukilj uopće nije takva. Je, tebe tvoj džukilj ne pusti vani za 10. Pa to je drugo, to se brine. Kak je to, molim te, drugo, kak se brine? Pa brine se za moju karijeru. Aha. Mislim, ha, ona misli da ne mogu dati svoj maksimum ako sam ne ispavan. I da znaš da u tome ima istine. Da sam ja spavao 10, a ne 16 sati dnevno proteklih godina, a ko zna gdje bi meni bio kraj, možda bi završio ovu. Či možeš ti mene samo zvrcnut telefonski kad se vratiš iz Disneylanda, a? Da, sad bi moja veza trebala biti komasna zato jer je tvoja, ili šta? Ne, stari, ne daj bok. Ja samo velim, ne, sve u redu, tebe tvoja džukica voli, tvoja veza je super, djecu donose rode, u žutim gumenim bombonima ima vitamina i sve je divno i krasno, prekrasno divno, da. Kaj mi stari, ili ima šanse da mi prodamo taj motor? Pa ima šanse da te pogodi grom, 2 puta, to se čak znalo događa.
Idem. Kam ideš? Na pivu. Pa čekaj, idem ja s tobom, pa ne veš sam sve raditi. Opet te moram častiti. Pa vratim ti sve. Kad? Pa kad prodamo motor? Predstavljam vam novog Janka Piškorića. Da li to isto? Kako plaćate? I kakvi su prvi dojmovi? O ukusima ne treba raspravljati, zar ne? Da, pogotovo s onima koji ga nemaju, zar ne? Doviđenja. Naška je, nije uopće loše, onak je malo modno mačkasto. Da, dobro, zapravo krivo pitanje sam postavila, ne znam baš ko je ovdje kompetentan da raspravlja o modnom izričaju osim mene. Jela, otkad si ti to postala stilist? Otkad je porazbijala sva ogledala u stanu. Dosta. Čovjeku je trebala pomoć, ja sam to prva primijetila. Nije nikakva velika mudrost. Ajmo sada vježbat hodanje. Hodanje, kuda? A kaj, puzanje, to preskačemo, ćemo to vježbati. Idemo vježbati, korak po korak idemo, zanima me vaš stav. Stav. Ovako, šefe, mi se kao trebamo naći i vi ovako prilazite meni, ja stojim na uglu. I vama padne maramica, ja je podignem. Ne. Za Boga, dragoga, Piškoriću, vježbamo muškost, a ne reklamu za uloške. Idemo. Hodate muževno. Dubokim pogledom. Tak, malo gledate. Boko ima ramena. Pst, pst. Blagi osmijeh. Ne da se zubi vide. Tako, gledate me duboko u oči, u oči. Korak po korak. Tako, bravo. Eto, to je nuspojava, tako ja djelujem na muškarce. Joj, Đurđa, drž me. Ne, ja sam već izgubio svijest. Isuse, Bože, kak se zovem? Tak se zove, da ti kažem kak se zoveš, ne bi ime prepoznao. Ništa, vježbat ćemo to malo kasnije, ali odlično vam ide. Eto. Hvala, Biba. Dosta cirkusa, idemo svi na svoja radna mjesta, posao zove. Ajde, idemo. Dobro si ga sredila, znaš? Dobit ćeš okladu. Pa samo malo, to je zbog oklade. Šefe! Ne, njemu to nije važno. Dobro, sad kad si ga obukla, sad još samo moramo naći ženu koja će ga skinuti. Da. Jedino ako sjedne kraj moje tete na svadbi. Ona je udovica i ne vidi dobro. Viš dođu njega, tetak, imaš kaj para. Da. Dobro, sad ste vidjeli kako to meni jako dobro ide. Predlažem vam, ako vi želite da vam pomognem, a treba... bi vam pomoći da vam pomognem, vidli ste da ja to odlično radim, ljudi, halo. Ka? Donesite mi kutu onda! Ma ko mi je pojao štapiće? Bok. Možeš mi, molim te, ostaviti na miru? Mogu ja tebe i ostaviti. Aha. Može ti klavir tresnut na glavu dok hodaš po ulici. Ali možeš mi izmasirati nogu, to će recimo biti u redu. Hoćeš ti razvod? Neću razvod, hoću nenamjenski kredit. Kak ide oklada? Jako dobro, pripremi lovu. A ti se pripremi da posudiš od nekoga da me kasnije možeš isplatiti. Opsa, neko zvoni! O, pardon, ispričavam se, kraljice, ne znam kaj mi je danas. Ja znam. Aha. O, dobroveče. Dobroveče, smetam. Ne, izvolite, uđite, slobodno. Donio sam Bibi par sitnica u znak zahvalnosti. Aha. Što mi je sve učinila. Zato dala mi je neke korisne savjete. O, pa to je Bibino područje, ne? Savjeti. Gdje sam vas ulovio u nezgodnom trenutku? Ne, samo u nezgodnim godinama. Nego vi mi izgledate večeras nekako... drugačije. Dobar je posao napravila Biba, a? Što kažete? Da. Biba kaže da treba vjerovat bojama. Ne, vjerujem ja bojama. Samo ja Bibi ne vjerujem. A, da. Slobodno uđem. Je, tu je Biba, izvolite. O, šefe! Oprostite što smetam. A ne smetate, izvolite se sjesti. Kava, čaša vina? Ako imate, može sokić. Sa slamkicom? Molim? Mislim, kaj ste to upravo naručili? Pa, sokić, što, nestalo vam? Tete, molim vas, nemojte me razočarati, to je tako nemuževno. Nijedan pravi muškarac ne bi naručio sokić. A, razumijem, znači sokić nam ne odgovara. Sokić nam definitivno ne odgovara. Odgovara nam ciroza jetre. Martine, odi po vino. Martini je nešto loše volje. Jo, dajte, molim vas, vi ko da prvi put vidite Martina. A što se tiče ove košarice, evo, to je samo mali znak pažnje za sve što ste mi učinili. Znam da je to malo. A onda ubacite i povišicu u tu malu košaricu. Evo, izvolite. Hvala. Ostaje još samo jedan mali sitni detaljčić. Moja povišica. Dajte, Biba, nemojte biti neugodna. Dajte, molim vas, vi ko da prvi put vidite Bibu.
cipele ili čizme. Mislim, u smislu muževnosti, ne ono, u smislu onoga što smo razgovarali. Japanke. Da, cipele, to sam potpuno zaboravila, to ćemo rješavati sutra ujutro. Ne za vrijeme radnog vremena? Ne, puno trgovina radi od 5 ujutro. Dobro, onda poslije radnog vremena. Vidite, molim vas, ne, poslije radnog vremena imam nekakvih obaveza. Dobro, u redu, ali ovo je zadnji put. Ja sam umoran, idem u krevet, hoćete vi još dugo? Pa ne, zapravo ja sam u biti gotov, osim ako Biba nema neki savjet. O, pa o tome se naime radi, Biba kad daje savjete, to ne traje ispod 3 sata. Nema kod tebe kratko i jasno, ili tako, ljubavi? Da, ljubavi, to kužiš ovisi o stupnju inteligencije, zato to kod tebe uvijek traje tako dugo. Ah, očaravajuća kao na dan kad smo se vjenčali. Tu sad. Kupi još par motora, mislim kad ti prodaja krene. Laku noć. Motori, kakvi motori? Ne. On vam definitivno nije uzor. Njega zaboravimo. Dakle, vratimo se mi na vaš seksualni život. Kako se možemo vratiti na nešto čega nema? Biće, Piškoriću, pa biće ga. Ako ste mogli čekati 30 godina, kaj je još par dana? Ima hlače i od nje nešto je visi iz nogavice. I ona to povuče i ono čarape jer ih je sinuć kad ih je skinula. Kad ih skinula, skinula u glače, to se meni 1000 puta dogodilo. Da, i tako je plazila. O, dobar dan. Koji frajer, a sve made by Bajba. Frajer ne znam ni pozdraviti. A, najbolji muškarac je šutlji muškarac. Evo, to je Bibina dresura. Ej, ja u tu školu ne bi išao. Da, dečki, ako ikad vam zatreba makeover, tu sam, javite se. Aha, gledaj, stara, bolje da ga neko napenalio nekda je u tom bijelom odijelu. Biba, dođite u red, trebamo se. Hitno. Aha. Još samo da ga naučim samostalnosti i bit će... Ili da ostaviš Martina i udar se za njega. Pa spreman je za brak. Samo trebaš dati uzicu i kupiti onu ogrlicu protiv buha. Da, i tebi brnjicu. A kaj da ti kažem, stara, ja grizem. Stvarno, za svaku sitnicu je zove. To bi bilo sram. Izgleda, pazite, to bi bilo sram. Ali sladak je. Tako, no, i šta kažete? Bravo. No, sve u redu. Samo imam još jedan mali problemčić, sitnica. Cipele vas žuljaju, kupite si flastere. Ma ne, evo, gledajte, radio sam tu neke bilješke, mislim, ovo vježbanje. Da, šta s njim? Pa mislim, to baš mora biti svaki dan ili... Ne mora biti svaki dan. Evo, na primjer, izaberite si datum 29. veljače, pa vježbajte svake 4 godine. Dobro, u redu, ako baš mora biti, nema veze. Okej, trodnevna bradica. Da, šta? Pa rekli ste da je to jako poželjno. Da, je, žene jako vole trodnevnu bradicu. Pa ništa, onda ću pustiti, nema veze, šta pa, sad? Pa u čemu je problem? Pa mislim, pitanje odgoja, znate, mama me odgajala da to nije po bontonu. Pustimo sad mamu, mama nam nije ovdje ciljana publika. Dobro, u redu. Ne, nije u redu. Mislim, sve je super. Evo, cipele su super, košuljica je super, frizura je super, mislim, ali vi mi niste super. Kako to mislite? Mislim, nesigurne ste, za sve savjete mene pitate. Pa vi ste se sami predložili, rekli ste da mu hoćete mi pomoći. Jer, dobro, ako kažete da nećete, molim lijepo, možete otići. Eto vidite, tako ja djelujem na žene. A nisam vam ništa rekla, ja sam tu zato jer vam želim pomoći. Dobro, u redu. Da, u redu. Slušajte me. Morate početi sami donositi odluke, to je ono, to je šarm muškarca, njegovo samopouzdanje. Morate hrabro zakoračiti u život, hrabro. Svaka odluka je važna odluka ako je sami donesete, svaka. Biba, pa vi se baš razumijete u tu psihologiju, ne? Kad vam kažem. Znate da je sinoć jedna mala na stranačkoj stranici malo gledala, smijala mi se. Jesam vam rekla, bacit će se na vas prije kraja mjeseca. Da, nadam se, čekam to bacanje, ali ništa. Dobro, ne ide to prek noći. Pa ja bih baš htio da ide prek noći. Dobro, sad moram stvarno ići, moram pokupiti malog u školu i moram do Martina u radionu. Čekajte, živa, pa ima još 2,5 sata do kraja radnog vremena. Ili vidite koliko ja minuta trošim ovdje na vas? A dobro, u redu, može. Aha. A samo danas. Joj, dobro, ajde, bok, držte mi se. Bok, okej. Okay. I'm the king of the world. Stari, ti bi trebao prestati snifati, taj lak. Očuj, sam sretan zbog vjenčanja, znam da ti je to teško shvatiti. Nije to meni ništa teško shvatiti, meni je vjenčanje bilo najdraži dio. Opće me ne zanimaju tvoja iskustva, nećeš me zaraziti tom svojom negativom. Samo ti počni dolaziti na posao s maskom i rukavicama. Kuc, ima koga?
Dobar dan, otkud vi? Jel Đurđa s vama? Ne, nije, zašto bi bila? Ona je na svom radnom mjestu. Pa vi niste. Pa ja sam drugo. Pa kako to drugo? Ja sam šef. Ne morate se niti truditi, ja mu to pokušavam objasniti, ima već 3 godine. Nego recite, trebali ste nešto? A, trebao bi Bibu na sekundu ako je tu. Nije tu, i nije kod vas u dućanu. Pa tražila da je pustim ranije, rekla da ide u radionicu. Nemam pojma, ne znam. A o čemu se radi? Ma ne, ništa, nije važno. Ne. Jer to opet u vezi onog... Gospodin Piškorici traži komada, pa mu treba savjet, treba bi mu neki mamac, ne? Pa dobro, ne bih ja to baš tako formulirao. Pa zašto? Šta će vam onda Biba? Zašto odmah niste nama došli? Vama! Pa da, pa evo, ja se ženim, Martin je već 100 godina u braku, pa valjda mi znamo neke fore. A da ja vama ne smetam. Ne, sve u redu, mislim, mi posla imamo, samo smo na pauzi smo. Gospodine Piškoriću, vama bi bio neophodan jedan motor i to baš... Ovakav. Motor? Motor. Da, nećete se moći riješiti žena. Viš. Pa nije loša ideja zapravo, pa to je fantastično. To je potpuna promjena imidža. To je izvrsna ideja, mene samo čudi, nije vam Biba to spominjala? Ne. Pone... Mogu malo isprobati? To, plače, kako ne? Pa to je izvrstan model, ja sam si ga sam htio kupiti. Dajte, a i nije ni skup, mislim, s obzirom na snagu i sve to, 125 kubika i to, ne? Koliko? 8000. Dobro, možemo to malo ispustiti, ne? 6. Dobro, kaj ti je sad? Nije 6, 7. 7 i to je to. 5,5 i odmah ga nosim. Primajte kartice. Pa gledajte, inače primamo, ali stvar je malo delikatna. Samo keš i nema čekanja. A, nema problema. Primom predaju ćemo obaviti popodne. Moram samo do banke skočit. Pa to je fantastično. To je sjajno. Opa! Morat ću nije malo pokazati kako se pali i to. Jer... Imate li uopće vozačku za to? Imam, kako ne bi imao, položio ja u vojsci. Imam i za tenk kako zatreba. Odlično, ajde sad, fino, po kacigu, čizme i kožnjake, samo birajte koji ćete primiti od otraga. To je mašina. Ma mrak, ludilo, kad ćete doći slovom? Zajedno sat vremena, samo da skočim do banke, nemojte mi ga prodati za to vreme, a? A hoćete ostaviti kakav polog, 10-15 kuna? Ne treba nikakav polog, do pet ga neću... Do pet ga nećemo nikom prodati. Onda, to je to, ne? Super, vidimo se, brzo sam nazad. Bog. Koji smo mi luđaci, stari! Če dižem kredit, ej! I daćeš meni malo, ne? Uložit ću u radionicu, to ti mora biti dosta. Plaćaš pivu sljedeće 3 mjeseca? Ajde, kao inače ne plaćam. Čovječe, Biba će poluditi. Još ću dobiti soma kuna za okladu. Biba će podivljat, počupat će si kosu, lupat će glavom u zid, čovječe. A, mogli bi otići na pivo negdje to poslaviti večeras? Ne, dođi večeras kod mene, sam solo, jer Biba ide sa Đurđom u grad. Dobro, idealno, tak ćemo to mi obilježiti, a i znaš šta, ponesi jako puno pive jer nema da nam usfali, ne? Izvrsno, kaj ćeš ti ponijeti? O sebe? Fantastično! Jo, kak ti imaš lijepe oči, Đurđa. Ma svinjo jedna. Aj, Janje, moje Đurđa. Šta se tu događa? Slavimo, Bibica, slavimo. Imamo tematsku večer. Hoćeš čut koja je tema? Da, hoću. Kredit, nenamjenski kredit. Ajde, skoči još jednom pa da te vidim. Zakrikaj mi možda. Ajde, skoči još jednom pa ćeš vidjeti šta ti mogu. A šta ti, šta šutiš, di ti jezik? Evo, sad ga ima, sad ga nema, sad ga nema. Gorane, šta ti tu radiš? Ti nisi rekao da ćeš ići kod Marka. Pa, htio sam ti reći, nisi bila dobre volje, pa te nisam htio, ali nikako ti još lijepo oči, Đurđa, ja ću se ženit s tobom. Nema me posjećati, jer ćeš me rasplakati. O kojem si ti kreditu pričao? Oću soma kuna, Bibica, soma kuna, dobio sam okladu, prodali smo motor! Piškoriću, tražite u radionici malo prije, oko nekih modnih savjeta, a kada žene znate o modnih savjeta? A prodali ste Piškoriću motor, odlično, onda ja hoću dio love jer sam i ja dobila okladu, Piškorić je doživio metamorfozu. Ne, čekaj, Piškorić je bio u radionici i nije ništa govorio. Tek kad se komadi zakače za Piškorića, onda Bibica dobije lovu. Kužiš, jel' tako, Goran? Da se nisi usudio odgovoriti. Čuj, nemoj ti tak razgovarat sa mnom. Svi čuva, a? Vidite njega, hoćeš jednu preko zubiju.
Ne, neću, ja se ispričavam. Miškoviću ste prodali motor. Pa dobro, jeste vi normalni? Pitam vas, jeste vi normalni? Jesmo. Pa niste mu valjda već uzeli lovu? Lova je već na banci, bibita čikita. Ako hoćeš, kupit ću ti haljinu u second hand shopu. Đurđe, idemo, ja noću spavam kod tebe. Idemo, meni je slabo. Znaš, Gorane, nemoj se iznenadi tako brava bude promijenjena. Ovo je bilo grozno. Upoznala sam jedno tvoje lice koje ne poznajem. E pa, drago mi je da smo se sad upoznali, Đurđe. A i nadam se, mislim, ja ti još toliko puno toga za pokazat da ti... Zašto? Ne, nemoj, Đurđe, ne isplati se zbog njega živcirati. Ne, isplati se živcirati zbog 6,5 soma kuna, ljubavi. Laku noć! Bog, cura. Ja sam ti rekao, stari. Ja nisam uopće imao pojma da Đurđa može biti tak živčana ko biba. Kako da su sestrične. Nisu se one sestrične, one su ista vrsta. A cilj njihove vrste je uništiti našu vrstu. E, ali ovu neće, znaš, mi ćemo dignuti taj kredit, stari moj. I revoluciju. Ja, i revoluciju. I, znaš, i gdje ta piva, čovječe? Pa ovo mi je... O, frižider, ako ćeš da tamo. I gdje je Piško? Još ga nema. A joj, kaj je našao neko komada, kaj? A, u ovom kvartu sigurno nije. To je provjereno. Ja, daj, Vlado, molite, gle, ako neko zna da na ovom kvartu ima komada, onda sam to sigurno ja. Pazi, u ovom kvartu, pazi, ne zanima ulicu, nas, ne zanima nas, ne zanima. Dobro, kaj je stop? A, niš. Budući muž je kreten. Mislim, ne znam se zakaj se tako udrujavaš. Meni je tak svaki dan. U, stari, molo, neko na bulju kresno, evo. Ja, neko je udario u dućan. Da, mislim da znam i tko. Ko? Dobar dan, zovite vatrogasce. Šefe, dajte sjediti. Đurđa, kako ste, lijepa frizura. Šefe, jeste dobro. Šefe, vas je neko kresno auto, mi ste vidjeli registraciju. Ja, sve je u redu. Samo da mi Martin još pokaže malo kako se koči, da će sve štima, joj vozim ku lud. Dobro, jeste li vi imali kacigu na glavi? Da. Pa imao sam neki šešir, ali je odletio. Kako su ulice krivo zazidane, pa to je veliki problem u ovom gradu. Šefe, vi ovaj motor morate vratiti, to nije za vas. A, ne, ni pošto, sve je krivo. Vlado, ti baš nisi inteligentan. Hvala. Molim, i dajte moje, pozovite pogrebno poduzeće, malo mi se vrti. Milivoj, zovi hitno, vidio će se Piškovi služiti, zvoli hitnu. Bivo, opet ste pomrući. O, Jezuse Bože! Šta je umro? Šta radiš? Kaj radiš ti? Pokučavam ga da mu poslušam srce da vidim da li kuca, ja sam studirala par mjeseci medicinu, ako ne... Pa dobro, ko ti je dao stipendiju, Playboy, skidaš čovjeka da mu probaš bilo, imaš žilu na ruci i na vratu. Okej, zaboravila sam. I? Živje. Milivoj, kaj je bilo? Ja, dolazi. Odlično, recim da za pola sata pokupe i Martina. Da za pola sata pokupe i Martina. Martina, gdje ćeš ti sad? Ma ovdje mi se popeo, sad ću ga srediti. Ima, di ćeš čovječe, di? Jadan čovjek. Da, gadno je pa. Ne, mislim na Martina. Pobjedio sam, Biba, ne znaš podnijet poraz. To je to, o tome se radi. Kakve to veze ima sa mnom, pa skoro si ubio čovjeka. Ja, kakve to veze ima sa mnom? Nemoj se, molim te, pravit lud. Prodao si motor čovjeku koji ne zna voziti i ne zna koristiti kočnice. Kaj imaš umjesto mozga? Lego kockice! Ne, nego imam olovo koje ti imaš umjesto srca. Hospitaliziranje i nadam se da ćeš ga ići posjetiti. I kaj bi sad još htjela da legnem u krevet umjesto njega? O, pa to ne bi bila loša ideja. Čujem da u šok sobi imaju mjesta i čuvaju krevet samo za tebe. Joj, dobro, Biba. Evo, nek bude po tvom. Ovaki onak je uvijek po tvom. Evo. Ti si u pravu, ja nisam. Ti si uvijek u pravu, ja nikad nisam u pravu. Neću dignut kredit, osobno ću se ispričat Piškoriću i još ću mu vratit novce. To ne trebaš. Je, to sam si i mislio. Idem spavat. To nije spavanje. Kaj te briga, mogu radit kaj hoću. I Biba misli da taj motor, da je to bila loša ideja i da se ja moram ispričati, pa se ja... Evo, ispričavam se. Ne, dapače, pa to je bila odlična ideja, sve je super. Biba, kako je dućano, kako ide? Sve je super, ništa se ne brinite, tamo je sve ko po špagin. Dobar dan, gospodine Piškoriću, kako ste danas? Dobro, a vi? O, pa to ste vi iz dućana. Da, direktore, tamo smo se sreli. O, da, pa moram vam reći, strašno ste se promijenili, direktore. Vodite me vani kad ozdravite, je li to u redu? Vani, da, mislim, u kom smislu, ja volim biti vani. Vodim vas u najljepši restoran po vašem izboru. A, baš ste dragi. I, je li sve u redu s kateterom? Pa je, valjda, mislim, ne znam. A, dobro, kad vam ode posjeta, zovite me da ga...
Da ga pogledam, da. Dženja. Dženca. Dženja. Eto, baš mi je drago, samo tako. Što, što još čekate? Pa jeste čuli ili niste čuli? Šta? 1, 2, 3, tutak, idemo, magla. Aha, okej, okay, idemo. Znači, sretno. I držite se. Zbilja, hvala vam na svemu. Bez vas se ovo ne bi dogodilo. Puno ste mi pomogli, oboje. Da. Što se čeka, idemo. Evo, idemo. I pozovite medicinsku sestru koju ste tamo prolazili. A samo ovo. Au. Hvala, bog. Izgleda da sam ipak dobila okladu. Taj smiješak znači da. Dobro, ali glavno da pare ostaju doma. I možeš dignuti taj kredit ako baš želiš. Mogu. Možeš. Želim, Biba, želim. Dobro, onda želim, ga digni. Znam da nisam baš bila najbolja, da sam bila malo gruba. Dobro, znam i ja da ja nisam baš bio Cvjetić. Cvjetić. Ti se stvarno nikad ne mijenjaš. I možeš skinuti sa te boksačke rukavice. Biba, runda gotova, vodim te na večeru. Dobro, ko je to onda? To je teta Marta! Hajde, ne radi se, dijete zjevajući. To je voda. Isuse! Isuse Bože! Isuse, i kaj sad? Pozivaš kad ciplar? Isuse, trudna si. Ne, ali bi trebala biti svaki čas. I šta da radi? Niš napravio dijete pa si onda godosti. A ti ćeš dobiti jedno priko čunke. Sram te bilo sa svojim višim direkturom. Bože moj, kako ste vi divna osoba. Trebali biste nam češće doći. Ja. Čekaj, Darka sam odvela Viktoru, Sandru sam odvela Jelen, izvadila sam bilo iz frižidera, natočila i skoro ga cijelog popila. Sad je na tebi red da se malo potrudiš. I hoću, Bibica, ne pamtim kad smo zadnji put bili sami. Ja isto, znaš kaj, to je super kad ti djeca imaju prijatelje, onda kod njih mogu prespavati. Ajde, makni tu čašu. Evo. Biba, ljubavi, tako te volim. Daj, ne se, pusti sad romantiku i dođi tu. Ko je? Dobro, ko je to onda? Ko je, no? To je teta Magda! To je teta Magda! Ona teta Magda, ona najdosadnija teta Magda. Isus, i kaj sad? Šuškate, a? Čujem vas. Ajde, otvaraj. Megije. A Bora ti nije porezna uprava, aj? Šta u ime, avion tako šempija. Znaš šta da sam ti šla busa, ja ti ne bi živa došla. Zlato moje lipo. Martine moj. Ajme, evo ti ću ja se kopera. Evo ja ću, Martine, molim te kopera. Šš, nemojte vikatica, spavaj. Ma šta vi već legli, pa vi vam, mama. Hadi ste, vam zove, vi već legli. Ajme, ima li šta da popi, ljudi, dobri? Stegnut ćeš mi ruku. Vidi ga. Još izjevaš, jesam ti možda dosadna? Nisam dosadna, nek je 6 ujutro. Kad posle ured nije slobodan. Pa, ali zašto? Zašto to mora biti u Piškorićevom uredu? Zato što mjesto začeća djeteta igra veliku ulogu u njegovom budućem životu. Gorane, to sam ti 100 puta ponovila. I to nije moj izum, to je znanstveno dokazano. To je sigurno Biba rekao. Ne, nego sam pročitala. Ne, gdje, kod frizera? Ne, to ako da je to važno. Pa nije važno, važno je to da je sad 6 ujutro da sam ja kod Piškorića u uredu, ne znam jel bih plakao ili se smio. Nećeš plakat kad ti dijete bude direktor. Hajde, ne radi se, dijete zjevajući, dođi, voda. Isus! Isuse Bože, pa što vi ne znate kucat?
Pa nemam baš običaj kad ulazim u svoj ured. To su osnove bontona. Da, ja bi sad stvarno morao ići. Ne bi nikuda ti išao, nismo gotovi. Ostani. Gospodine Piškoriću, ja se ispričavam, stvarno mi je žao. Da se nisi usudio otići. Jadni vi. Bog, doviđenja, vidimo se poslije. Ako sada odeš... Đurđa, jer vi znate da vam zbog ovoga mogu dati otkaz? A što da radim, kad ste nepopravljivi? Da čupam kose, što da radim? Upropastili ste mi najvažniju priliku. Ma koju priliku sam vam ja upropastio? Fragu, vi i vaša prilika. Ne, dobro, ne želim znati, ne morate mi ništa objašnjavati, samaj. I nemojte me nervirati. Dosta ste me iznervirali, nabavi to jedno već malo udobniji stol. Zašto mene? Sandra, daj mi dodanu telu. Sandrice, pa ćeš ti reći da ti me imaš li simpatiju, a? Znaš šta, to uvijek moraš pitat dicu, to ti je između 10-11 godini, sada ti se svi snimaju na mobitel, čin idu svakakve stvari, to sve radi kontrole, znaš. Znaš i ti da je tvoja teta Megi prvi put izišla vanika i imala 19 godina, a otrokio se po ljubi. Mama, ja idem učit. Vidi njega. A bože moj, umo, kako si mi ljubi, ma dođi moram te poljubi. Ej, ja idem pisat zadaču. Vidi ga šta je ljubi, gospe moja. A borati, na našu racu mi smo stvarno svi lipi. Mi Matošići, ma ne moš ga falit. Baš je lip. Ima li još malo kafe? Evo. Znaš šta, ja da se ponovo rodim nikad ne bi bila blizu muška, a troke se udavala. Ma šta je tebi češće, pa da je on meni reka ovako, da je on meni reka nakon 20 godina braka, Megi, amo sest, popit kafu, dogovorit se, razgovarat, ja dođem s kuferima i stojina, znaš šta on kaže? Jesi li mi opeglala košulju za sutra? Ja njega ostavljam nakon 20 godina braka, a on mene pita jesam ja njemu opeglala košulju za sutra. Pranje, peglanje, rintanje, to je moj život. E, pa do sada najdosadniji, znan Martine, je? Nije, ja sam to samo... Pozivaš kad cipala. Pa nije mislio tako, nego smo samo cijelu noć budni pa je umoran. A ja sam 20 godina budna. Ne spavam po cijele noći, vi ne znate moje muke, mene počne gušit vod, pa ovako se stvori jedan grob, ali onda ja sutra ujutru sredim se, uredim se pa priko rive, ne dam dušmanima gušta. Ejme meni, ali šta ću, pa moram izbacit iz sebe ovo sve, zato sam i došla kod vas da tebi objasnim o čemu se radi, nije mi laka. Objašnjavaš nam već jedno 6,5 sati od kad si došla nam objašnjavaš. Ali brak, to je mrak, make mrak, to je robija. Znaš li ti koliko sam ja suza isplakala, ma to su litre, to ti moraš napunit, ma šta, cisterne, tankere. Dobro, ja sad stvarno moram... Ne, već. Pa imamo posla danas. Ali da ti kažem, Martine, još jednu stvar, samo da ti kažem, molim te. Prvi 5 godin braka, ti ide ovako, ja čujem vas dvoje cicice, macice, ribice. To je prvi 5 godin braka. Nakon 5 godin braka ti ide ribetino, kravetino, ražetino. Dobro, ja bi sad stvarno, moramo danas ranije otvoriti. A da ti kažem? A to još da ti kažem, zamisli kako sam ja bila glupa. Pa ti sam ja njemu davala broj telefona prije 20 godina. Zašto sam ja njemu dala taj broj? I nije tada bilo mobilni, znaš, da. Samo su ti bili fiksni. Ali koja ti je žena, raca, mi, Matošići, znaš kako pamtimo? Ja ti još pamtim taj broj fiksnog telefona. 4, 2, 9, 3... Dobro, Peta, ja sad stvarno moram ići, nemoj me čekat na večer, ja danas... Prvo, mislim, ne trebaš me baš zvat teta, a drugo, ja sam ti kao kufer. Di me, ostaviš tu me i nađeš. Dobro, uglavnom, nemoj me čekat, ja ću kasno, pa tako. Pusa, ljubavi. Pusa. A Bože, dragi, šta je on smišan i dobar čovjek. On ime je famoz. Nego, ajmo mi se vratiti na ono do kada ćeš ti ostati. ¢74.65, kako plaćate? Primate Ameriken. Naravno. A primaš li ti nas? A? Ili primi bar tetu? Tebe, Martina, i djecu. Da. Ne uludi, ljubiba. Dijete mi je u pitanju. Vlado! Vlado, na tebe sam rijetko kad živčana, zapravo ti si mi jedna od najdražih, ako ne i najdraža osoba u ovom dućanu, Vlado. Pa sam te htjela pitat da li bi mi... Daj, uzmeš tetu na par dana, mislim.
Znaš šta, užasno si bezobrazan. Sorry, Biba, ali tete ne primam. Mislim, žena kao ukras mi ne treba u stanu. Da, ne, vidiš, ja te opće zapravo to... Znaš šta, nekad mi tako ideš na živce da mi... Pa kaj da radi, Biba, kad sam tako upravo? Aj mi reci, kaj. Dobro, ajde, daj Hrki ti nam objasni o kakvom se tu djete tu radi. Sad, ako vas baš zanima... Ljudi, mene baš zanima. Gle, stvar je vrlo intimne prirode i ne govorim je baš svakome, a ako insistirate, reći ću. Isuse, trudna si. Ne, ali bi trebala biti svaki čas. Ovulacija i to, ne? Ja, kakva slatka. Ili pit kabel. A ništa, Đuđa, ti treba pomoć. Ne, Vlado, hvala, ne treba mi pomoć. Dobro, dobro. Ali treba ćeš ti Vladu, a onda me možda neće biti ovdje. Možda već sutra. Kako su nezreli. Ja, užasno su nezreli, nego, čuj, ne? Ako već nećeš primiti nas, daj primite, eto, please. Biba, sorry, ne mogu, radimo na potomstvu, treba nam mir. Mislim, dok to je tvoja teta, drži si je sama. Ali ja isto treba mir, nisam imala mir, ne pamtim od kad nisam imala mir. Onda je spoj sa Piškorićem, pa si rješila stvar. To uopće nije loša ideja. A ne, ne. To uopće nije loša ideja. Ona je upravo ostavila svog muža. Đurđa Hrković i loša ideja, kad si ti to doživjela? Daj se javi. No, samo da ne čujem glas, ne mogu je više trpiti, stalno će spavat sa mnom. Hoće i dalje, horor se nastavlja, ne? Pa ne mogu više, nemam snage, pa noću tri puta dnevno kad god stignemo, pa ne mogu više, ne mogu. Dobro, ja ne kužim, kaj se ti žališ, da bar meni tako. Kod mene stalno djeca po kući, neke tete hodaju po kući, nikad vremena. Vjerujem, mi bio bi sretniji da sam dobio upalu pluća. Dobro, onda smanjite malo, u čemu je problem? Pa problem je u tome što luda Đurđa hoće da ju oplodim. Isuse Bože, čovječe, zvučiš ko bumbar, oplodim, kakav ti je to izraz? Pa, možda ja zvučim ko bumbar, ali Đurđa nije mačohica. Mislim, tak kad skoči na tebe, to kosti pucaju, stavio. To vjerujem. Mi šta da radim? A niš, napravio dijete pa si onda gotov s tim. Ma nemoj mi reći, toga se baš ja nisam sjetio, pa to fakat si genije, u dnevnik ti treba staviti. A kaj, ne možeš? Ne mogu, pa ne mogu, ne mogu, tako sam građan, ne mogu ništa na sve. Ne, pitam to, imaš neki problem, kaj, ova pumpa ti ne radi, ne pumpa dovoljno, ha? A što mi pumpa ne bi radila, šta ti je? Ne zanima me, jel tvoja pumpa radi ili ne, njoj reci da ti pumpa ne radi, reci, firma je zatvorena, direktor je na godišnje, ne? Misliš? A, mislim, ne znam kaj ti drugo preostaje, ja te više ne mogu gledat kak se ovako mučiš. Ne znam baš, jesi sigurna da želiš ići u toj kombinaciji? Neću blizu muškoga, rekla sam ti 100.000 puti, neću! Daj, please, pa to mi je užasno važno, please! A, pa vidim da ti je važno, doletila si iz posla doma da me uvališ o tenu majmun. On nije majmun, on je moj šef. Ma ja se ne sjećam kad si ti govori da Megi, moj šef, je najveći živući majmun na ovemu svijetu i ti bi sad uvalila mene njemu, ajde malo morge, nije... A ne, krivo, to je bio drugi šef majmuna. Ovo je novi šef, nije majmun. Znači promijenilo se? Promijenio se skroz kompletno druga osoba, čovjek drugi i to jako zgodan. Yeah. I razveden. Razveden? Da, mislim to je kod vas normalno u vašim godinama, pa onda mi se neće... U našim godinama bi bolila, pa mislim, pa pari da ja imam 200.000 godina. Nisam tako. I znaš šta? Nije baš idealno što je razveden. Bilo bi bolje da je udovac. Ma, dobro, da, bilo bi bolje, ali ni ovo nije loše, Bože moj, sad, ne možeš uvijek birati. Da, ajde, on jedva čeka da te upozna, požuri. Mene? Da, tebe. Baš mene. Baš tebe. Vidi se da čovjek ima ukusa, ne more se reći. Ali kako on zna baš da ja dolazim? Ja ne znam, on predosjeća vjerojatno, nije bitno, možda sam mu slučajno spomenula. Da, on ima svoj vlastiti stan. Pa što ti misliš da sam ja štracetina da prvi put čovjekom sidem na kafu i da mu tražim imovinsku karticu, ma na šta? Ne, nisam tak mislila, molim te, ko Boga, evo ne me se ljutite, te, samo se molim te požuri da ga uhvatimo prije nego što ode s posla, please. Dobro, što si ti tako navalila? Pa ja sam tek 3 dana se razvirala, dobro, ti si skroz pošembrala, koji ti je vrag? Ne, samo te molim da se požuriš da ga uhvatimo, želim
da ga upoznaš. Dobra, ajde, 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 požuri, ajde. Ajde. Vi su mi očarali. Znaš, meni moja sve su mi očarali, to ne volim. Šefe? Da, požurite, brzo, nemam vremena. Znam da nemate vremena, pa vi ste jedan ozbiljan, jel, poslovni čovjek. Tu se stvarno nema šta dodati. Jer... Molim, recite. Nisam došla sama, dovela sam vam nekoga. Teta Magda, uđi, ajde, nemoj se sramiti. A ko ste vi? Ja sam Magda Matošić, a svi me od Milja zovu Megi. Aha, Biba, ovo je opet neka vaša smicalica, što? Znate kako mi je žaj što ja vas nisam prije upoznala. A vi ste tako jedan interesantan čovjek. Da, teta Magda nam je došla u goste. Ma ja sam na proputovanju, tila bi izbili za upoznat sve hrvatske gradove, pa sam onda rekla, idem prvo u metropolu, bože moj. Gospodin Piškorić je... Naš direktor. Aha, a znači vi ste viši direktur. O, vi sigurno ne imate slobodnog vremena. Ma kako, slobodno vrijeme? Što je to? Aha, ajde, ajde, našlo mi se nešto. Dajte, Biba, molim vas. Pa vidite, teta Magda je sama doma, Martin i ja po cijele dane radimo, pa sam mislila... Prvo mene zove teta Magda. A drugo, Bibo, ja se mogu sama o sebi briniti. Ne možeš ti jednog gospodina višeg direktura da on mene vodi po gradu kada je obični jedan turistički vodič. A ne, nema problema. U nuždi, evo, ja vas mogu provesti gradom. I ja ne bi išla s vama. A Biba ne bi išla s nama, što je vrlo korisna informacija. Eto, vidi. A vi bi mene vodili? Nema problema. A, nemojte misliti da se ja vam je nudim. Eto tako. Ti šuti, molim te. Pa ne dolazi u obzir, pa nisam ni na kraj pameti mi nije bilo, nemojte pomisliti. Znate šta, nisam ja od onih laki šta poslije one jedne jeftine večere padaju ka kruške, stvarno, mislim, nisam ja... Ma kako je jeftina, Magda, šta pričaš, pa čovjek je direktor, jeftina večer. Polako, Biba, ne. Ali to bi bilo super, večer bi bila genijalna. Aha, da, da. Ne, pa dobro, kako gospodinu Piškoriću paše, ma ja mogu u sebe baciti samo dva jaja na joko. Ma nećemo mi ništa bacati, draga gospođo, lijepo ćemo se naći, otići nešto pojesti, onda ću vas ja prošetati gradom da pogledate najvažnije spomenike. Ili stvarno? Ali znate da ste mi sada natirali suze na oči. Što je bilo? Pa to je kanamon maturalnom putovanju. Ali znate, to nije bilo davno. Ja vam se toga sićam. Varno ste preljubazni, nema šta, hvala vam. Nije u pitanju, ne. Dakle, dogovorili smo se. Ako ljubazno je, gospodični, ne mogu ništa odbiti. Evo, nađemo se, odemo pojesti nešto. Vidimo se oko 7 ispred dućana, može? E, može, ali mogu vas nešto zamoriti. Znate, ja vam nikad ne kasnim. Bože, sačuvaj, ja ne volim ljude koje kasne. Ali ako ja 5 minuti zakasnim, znate zašto je to? Zato što sam ja reduša, kao i cijela moja familija. Mi Matošić su, pogotovo ženske, moram se još malo, malo mi od južine frizura, vidite kako je pala. Biće boje večeras, još ću se malo istuširati i srediti, pak se vi više dire. Tako ste slatki. Da, da, da. Ali sam to glupo rekla. Divno, draga gospođo, onda doviđenja, gospođo. E, bilo je, tačnije, ono, gospodična. A, pardon. 3 dana sretno razvedena. Ma nemojte, zanimljivo, i ja isto. Dobro, vas je više sretno napustila supruga. A ti ćeš dobiti jedno priko čunke. Sram te bilo sa svojim višim direkturom balavice jedna tako razgovara. Bože moj, kako ste vi divna osoba, trebali biste nam češće doći. Ajmo, teta Magda, dobro, dogovorili smo se, idemo depilirat se. Ako to budem kasnila, nije za to što ja to kasnila. E, možda još i 10 minuta. A kako vi u metropolu kažete, sermus. Živim. Jesam li dobro rekao? Sjajno. Ako budem to kasnila, ali to je samo malo, neću puno. Sermus. Možda samo 15 minuta. Ej, Magda. Adio. Evo vidiš, daj ugasi to, viš da mi na oči prilazi. Eto, sad i dima. Sad smrdi.
ko ti sav osjetljiv. Sav si nekako alergičan si. Stano ti je slabo. Kako mene nikad nije slabo? Pa ne znam, Đurđa, ne znam. Pa kad si ti alergičan, sjećam se, ja znam, pa nisi ti kriv. Da, pa nisam ja kriv, da. Nisam, ne. Da, ti si maza moja mala. Da. Ajde dođi svoje doktorici, ajde da ja ću to srediti. Znam ja i s alergijama. Đurđa, ne mogu. Što ne možeš? Seks. Nemoj se ljutit, ali ja naprosto ne mogu. Kako ne možeš? Pa, pištolj ne radi. Pištolj ne radi, šta je? Crko, zakočio se. Nije, nego... Da se bar zakočio. Jednostavno, nije više u onom kako bi trebao biti. Jednostavno, ma, ništa bitno. Impotentan si. Pa dobro, ne možeš biti tak direktna. Isuse Gorane, sad kad treba raditi na djetetu, i ovulacija je tu i sva sam dobro, spremna. Dobro, šta pričaš, pa zamisli kak je tek meni. Pa meni je 100 puta gore nego tebi. Jesi ti siguran u to? Gore, ajde da ja vidim, da se uvjerim. Ma ne, ja sad moram biti jako dugo sam i u tišini da bi mogao riješiti taj problem. Sam? Da. Kako to misliš sam? Znači od bebe ništa je, jel ti to ozbiljno? Pa dobro, pa sljedeći mjesec ćemo, šta? Pa to sam da se sve mora pomaknuti za mjesec dana. Pa mjesec dana, pa ne vidim razloga za takvu žurbu. Dala sam već izraditi natalnu kartu. Šta? Horoskop za bebicu. I moju prekrasnu konstelaciju zvijezda. I sad zbog tebe... Evo, vidiš. Vidiš, izgleda da sam ipak upalio neki živac. Ja sam se preforsirao. Ma ne bi se čuda da su ti se svi živci upalili. Kad si savko mimoza. Ništa onda, ništa. Idem si onda napraviti nešto za jesti, hoćeš i ti. Može, pivo. Nećeš dobit pivo. Dobit ćeš čaj od sušenih tartufa. To je jako dobro za one stvari, čula sam i isto je... Znanstveno da. Dokazano, da. Daj, dobro, čaj od tartufa, cijanida, bilo šta. O, Penzići, ja nisam vas prikinula u nikoj akciji. Niste, teta Magda, sve. Ajde, Bora, ti više me ne zovi, teta Magda, pari da imam 2000 godine. Dobro. A reci ti meni, jesi li ti izija ono što je Megi skuhala? Ko je? Ono što ste skuhali? Ono... On baš, on nije od te hrane. E, ali znaš što ću ti reći, ja nikad ne bi kuvala, to se vi ranite po Zagrebu, tako te čizburgere, hamburgere, čevapčiće i to. Megi kuva samo zdravu ranu. To je ovako, plava riba, cikla, jabuka. Dobro, sad pusti plavu ribu, ciklu i jabuku, nego mene zanima kako je bilo na večerici. Ajme, super. Ajme, ša je on dobar čovjek, ali na svom je mistu. Ma našta, šterikom ga treba traži kako je, baš je dobar. Znači, sviđa vam se gospod Piškorić, ha? Ma ludilo mi je, stvarno je, ma čovjek je, ja ne znam, galantan, na svom mistu, super je. Super, odlično, super, onda kad ćete se sljedeći put vidjet? A šta si ti navalila? Dobro, čekaj Biba, a jeste bili kod njega u stanu i to? Me Isuso, pa šta ti misliš na prvom sastanku da Megi ono uletala u tuđi stan? Moga si me pita, Vira, aj, sam mogla je u postelju, a? Ajde. Ajde vi, mladi, bože. Ništa, idem se tuširat. Pa danas si već popodne 2 put. A jeli, a na šta ću ti reći, ti znaš našu pranonu, kakva je ona bila čistunica i reduša, a tek nona, a tek ja, a na šta ću ti reći, bebe, to ja ne bi rekla ispred drugega svita, ali ti nisi na našu familju, ti si malo tamo na neku zmanić, ali neću ništa govorit, WC, i sad baš kako hoćete, ali nemojte se najidit, nije vam baš neka preženca, mislim, Megi će očisti, nije problem, aj, moram se, malo zalipila sam se. I stari popušila je priču. Ove, sam ti rekao da ću faliti. I ko je genije? Ko? Ajde, da čujem, ko je genije? Ti. Samo,
sad je živčana. A slušaj, sad se moraš skrivat od nje, to ti se zove nuspojava. Ali zato ti niš ne radiš, godišnje, još ti sam fali kišobrančić. Da ga metnem u pivu. E, kad smo već kod pile, hoćeš jednu, baš sam stavio hladit. U radno vrijeme. E, samo mi ti nemoj glumit, ne vinašce, molim te, opusti se, nismo doma. A dobro, ali misli, tak sam isprepadan da uopće ne znam šta da radim. A slušaj, tak i meni bilo, to ti se zove dresura. To je kod mene prošlo, ali, slušaj, ovo smo svjetski zeznuli, ne? A, veliš, ne radi i gotovo. Znači, tak je bila razočarana da izgledala ko da bi trčala za njim 5 kilometara sam da ga vidim. A, dobro, sad ćete bar malo više cijenit, mislim, bar se nadam. Ne? Ja se isto nadam sam, nikad ne znaš sa Đurđom koji obraz da okreneš, ne? Ajde, živjeli stari, za neradnike. Za godišnji odmor, bok. Živjelo. Strašim se ti problemima baviš. A kakvim se ti to važnim problemima baviš? Topljenjem Grenlanda možda? Ako te baš zanima, Goran više ne može... Ne. Ma da, da. Ne. Da. Joj, pa to mi je sad definitivno najgora noćna mora svih vremena. Da, jako si me utješila, hvala. Evo dobar, daj. Pa nije to tak strašno. Je, biba, strašno je. Nemoj, molim te pričat. Jer ako to... Ne, može, ako neće, onda ne možemo raditi djecu. Da, a jel mu to kao, jel mu je totalno ili mu se s vremena na vrijeme? 30%. Pa ko da ja znam, ko da sam ga ja pregledavala kad mi je rekao? Pa trebala si ga pregledat, možda bi mu to pomoglo. Joj, nemoj, biba, molim te, panika me lovi kad se toga sjetim. Ja pojma nemam što se radi u tim slučajevima. Prvi put se sa tim susrećem. Mama. Mama. Kaj bilo, Darko? A, zakaj si budan? Koliko je sati? Kasno, ali ne mogu spavat. Zašto? E, kad će Goran fakat umret. Kaj, zakaj bi Goran umro? Pa rekao mi je tata da mu otkazuje organi. Tata ti je rekao, ne, ljubavi, ne, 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 s Goranom će biti sve u redu, Goran je živ i zdrav. Molim te da nemoj se brinut za Gorana, sve u redu s Goranom. Šta je to impotencija? A, to? To ti bude mama objasnila ujutro. Da, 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 da. Ujutro uz doručak. Ajde sad, Darko, kasno je, moraš se odmoriti, idi spavati. Ajde. Laku noć. Laku noć. Laku noć. Mislim, ne znam, mislim, meni je Đurđa to ispričala, samo ne znam otkud mali to zna. A možda je meni nešto izletilo pred njim, jer meni Goran isto rekao. Goran je i tebi rekao, pa kušti to, pa ja ne mogu vjerovat. Mislim, to bi se i nama moglo dogoditi. Molim te, pa ne može se to nama dogoditi. Kako se to nama ne mre dogoditi? Kaj ti imaš neku super kontrolu, jel ti si baš siguran 100% da se to nikad u životu tebi ne bi moglo dogoditi, a evo može ti se baš noćas dogoditi. Bibica, ne može mi se dogoditi baš noćas, ako hoćeš možeš provjeriti. Daj, molim te, odratan si, kako možeš pričati takve gluposti? Tu trabunješ, a prijatelji nam imaju ozbiljnih problema. Nemaju prijatelji ozbiljnih problema, ne trabunjam i znam da nemaju ozbiljnih problema, jer sam mu ja rekao da to Đurđe izmisli. Šta si mu rekao? Martin, šta si mu rekao? Ti si mu rekao da to Đurđe izmisli, ti si to... Priča iz početka, vraćaj se na početak, šta se dogodilo? Okay, znao sam da će sad radit probleme oko toga, sad nećemo zaspat do 5 ujutro. Pa budi siguran da nećemo zaspat do 5 ujutro. Kuhinju, skuhat kavu, ispričat sve u detalje. I da nisi ni jedan zarez izostavio, jer ćeš se gadno kraj do kraja života. Idemo, diži se, idemo. Idem, idem. A teta Magda? Kaj ste to Magda? Teta Magda spala kod Piškorića. Kod Piškorića? Da, već 10 dana. Ako Bog da, brzo ćemo je se riješiti. Ti sam bila u pravu ili nisam? Jesi, Bibica, ti si uvijek u pravu. Da, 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 nemoj misliš da ćeš se izvući samo tako lako. Joj, kad Đurđa sazna za ovo. E, nemoj, nemoj, da se nisi usudila slučajno reći Đurđi. Neću. Nemoj, zakuni mi se u oba dva zdrava oka da joj nećeš reći. Martin, ajmo. Kad sam ja u životu išta rekla što si mi ti rekao u povjerenju? Što su napravili? Ne, ne, Biba, ovo je kraj. Ja s tim čovjekom više ništa ne želim imati. Ni on sa mnom. Ja. Za sva vremena. Znala sam da ti nisam trebala reći. Još i to, da mi ne kažeš, da ti znaš, pa to bi bilo predivno. A ja njemu po cijele dane kuham čajev. Padam u depresiju sve više i više. Raspitujem se ko budala okolo, tražim rješenje. Sram ga može biti. Ne, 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 vidjet će on ko je Đurđa Hrković. Ne zna ona koga je naletio. Dobro, nemoj sad doći tam i odmah počet urlat, mislim, na njega. Nemoj. Mislim, to urlanje, to nikad nikom nije pomoglo. Ne, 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 ne brini. Ima Đurđa bolji plan. Vidjet će on svog Boga.
Tuđo, hoćeš ti meni već jednom reći zašto smo ovdje? Nešto oko tvoje maternice, jel da? Ostavi se ti moje maternice, pa će sve biti u redu. Ne razumijem onda, o čemu se radi? Ma što ne razumiješ? Jel imaš problem? Imaš. Znači trebamo ga riješiti. Si mene dovela kod doktora? Da. Kod psihijatra? Ma kako psihijatra? Nemam ja vremena za to. Kod kirurga. Kod kirurga? Pa, ali... Kiruzi režu. Režu. Pa, Dušo, ali koliko ja znam, kod mene ne treba ništa rezati, ne? E, ne znaš sve? Ja sam umeđu vremenu došla do brojeva nekih specijalista za to područje, obavila nekoliko razgovora i svi se slažu u jednom korenu. Rezati. Ne znam s kim si to razgovarala, ali to je potpuno netočno. Evo sad će doći doktor pa ćeš čuti. U stvari nećeš ti čuti, nego samo ja ćeš ti biti pod narkozom. Pod narkozom? Odmah ću biti pod narkozom. Da, ja sam htjela što prije da to napravimo. Odmah pregled i operacija. Ne brini, imam ja ušteđevine za takve slučaje. Evo, ustani. Ide tvoj doktor. Đurđe, ja sam se samo šalio. Molim? Nešto sam sa Martinom, sam se šalio, kod mene je sve u najboljem redu, samo ja nisam normalno. Kuš, evo, jel možemo sad ići, jel to okej? Okay? Odi vri, život si mi upropastio. Dobro, oprosti, jesam, znam, skroz sam, oprosti. Evo, neću urlat, neću te tući. Ne moraš bježat. Ajde, reci mi samo zašto. Ba, zato što sam bio pod stresom. To s tim djetetom, da mora odmah. A nije išlo i preplašio sam se. Te volim, ja tebe najviše volim, to razumiješ. Ali znaš kako sam budala? Ajde, onda idemo doma. A od jajca? Nemam pojma na kojem smo odjelu. To sam te bez veze dovela, samo da priznaš. A ko ti je rekao, Biba, jel? Nebitno. Joj, bit ću ga kad ga nađem, bit ću ga. Hajde, ili hoćeš da ti stvarno nešto odrežem? E, idem, pauza je gotova. Hvala Bogu. E, na šta, da sam bar bila tamo, evo, dala bi 500 kuna samo da sam mu mogla vidjeti facu. Čiju facu? Ma, preznojio se u sekundi, 15 godina života sam uskratila, garant, ali sve je priznao odmah. Ma, ko to? Goran, ljubavi, pričamo nešto o Goranu. Da. A mislim, on je u redu, funkcionira seksualno, jel? Martin! Kaj Martin? Kaj se Martin? Ja sad krivim? Pa ti to čuješ što vam priča? Kaj imam ja to će ti teta Đurđa objasniti. Martine, pa ti nisi normalan. Pa kaj vam je sad? Ne, molim te, stano, smišaš neke spletke. Molim te lijepo, gori si od tete Magde. A ko je to gori od koga? Ma vi ni ne znate kakvu sličiju jemate, šta jemate tetu Mekicu. Znamo, teta, znamo. Ne idete van večeras? O, šta se ti nervaš, idem za 3/4 od ure, dolazi Piškarić, idem oprat kosicu. O, to postoje ozbiljno. A takva žena, takva veza, to je staro pravilo. Nego, zabrala sam držati da te ujutro zvao Lovro. Lovro. Da. Izva. Da. Ovdje na telefon. Ne, na mikser. Martin. Šta si mu rekla? Rekla sam mu da si vani s Piškorićem. Rekla si mu bez ime. Da, prezime. Ti si munjena, ti si njemu rekla bez ime, još da sam ja vani s Piškorića na ime me. A kakve to veze sad ima, rekla sam mu. Kako, kakve veze ima, pa ti mi Bolina, ne znaš Lovre, munjen, on ima potvrdu, naš, ima žutu knjižicu, to kad bija na brodu. Ali, Magda, pa vi mu se ne bi vratili. Lovre, ja. Ne znam šta bi on to treba učiniti da mu se Megi vrati. Nikad mu se neću vrati. Mama! Evo! A što vas briga? Šta trani je 20 godina života, mama, evo me! Neću se vrati. Jesus! Što se dogodi? Ne, ovo! Darko, pomakni se! Čekaj, ovako. Moj Bože, ko... Ovo je Lovre, dovati. Lovro?
A, to si se ti kriva. Ti si kriva, dala si mu bez ime. Nisam mu htjela dat bez ime. Čekajte, to znači da ga je Lovro ovako iz deveto. Lovre voli alat. E, voli, voli ovo. Voli alat. Voli, voli. A je li stvarno moj Lovre ovdje zva? Je. Ali naš, ako je ubija Baju ovako u Piškoriću, onda me 100% najviše voli na svijetu. Dobro, voli, voli. Što, što kaže, kaže? E, voli, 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 voli. Našla je novoga. Novog psa? Novog muškarca. O. Kaj tebi za to treba, ajde, reci iskreno, koliko, 3 do 5 minuta. A njoj treba 9 mjeseci, ne tebi. Fakat, koliko ti zapravo imaš godina? Toliko da mi me odmah nazvali starija prvorotkinja. A ne, nemoj, riba, polako, nemoj. Polako, polako. Dobro, večer, ljepotice. Ha, evo, Ben Hill i Lost in Powers. Odi u vražiju mater, ti tvoja jakna. Evo ti je. Dosta, ljudi, dosta.